Dobro večer, odlučio sam da probam nešto novo, bit ću vegan 6-7 nedelja. Gledajte dalje šta ću raditi, šta ću jesti, kako ću trenirati, šta će se desiti sa mojim telom, zašto početak pravoslavnog posta i objasnit ću vam i to. Vidimo se u kuhinji. Evo nas u kuhinji. Pošto je tražili da snimim ceo dan mog jelovnika, me najavio sam da postim, jer je 15.3. počeo veliki časni krsni post koji će trajati do Uskrsa, do 1. maja. Svo to vrijeme bit ću na toj postnoj ishrani ili vegan ishrani. E sad, nije to pomodarstvo da je lepo jer Bakić želi da bude vegan, pa eto, svi su vegani pa će Bakić. Ne. Mi Srbi znamo za termin vegan još na zadnjih 800 godina ili možda čak i 9 vekova. Kako? Srpska pravoslavna crkva od Svetog Save pa na ovamo praktikuje post, jer je i Isus Hrist postio, naš Bog, Gospod, i svi naši arhijepiskopi, patrijarsi i veliki monasi i posnici postili su sva četiri velika posta, pravoslavna. Ovo je najveći post i najteži post. 7 sedmica traje i praktikuje se u većini na vodi. Ulje je vikendom dozvoljeno i jednom u nedelji dana je dozvoljena riba da se jede. Znači, šta podrazumeva veliki pravoslavni post? Da vas naučim. Veliki pravoslavni post podrazumeva uzdržavanje od sve mrsne hrane, sve mesne prerađevine, meso i produkti od životinja, mleko, jaja, sir i ulje, osim kada je danu dozvoljeno. E sad ćete kažete, vidi ga jevote, kako sad će on to da bude vegetarijanac ili vegan, a kako će zadržiti mišiće, mišićnu masu, probat ćemo. I ja ću vam dati put i način kako je to moguće. Ja znam da je moguće, ali na kratke staze. Na dugoročne staze i dalje sam pobornik teorije da meso gradi meso i bez toga se ne može spremati nijedan ozbiljan takmičar. Ali, za sve rekreativce i ljude koji žele lepo prirodno da izgledaju, ovo je najzdraviji način. Hraniti se prirodno, zdravo, sirovo, iz prirode, termički ništa ne obrađeno. Početak pravoslavnog posta, ponedljak, utorak, je bio i sreda za mene na vodi. Totalnoj vodi bez uzdržavanja od jela. Ja nisam jeo 3 dana. Smršao sam 4-5 kila. Evo kao što vidite. Evo ovako izgledam poslije 3 dana detoksa, odnosno posta na vodi, totalnoj vodi, uzdržavanja od jela, samo piće. Znači voda i sokovi. Evo, naturalan Bakić. Pratite me, vidjet ćete za 6 mjeseci kako ću biti. A sada ćemo spremati jelovnik, ali ću vam pričati prva 3 dana mog posta. Prva 3 dana bila su na vodi, samo sam pio vodu po potrebi kad osjetim glad, pio vodu i imao sam sokove. U dogovoru sa duhovnikom, mojim ocem, duhovnim, ja planiram do kraja nedelje tako da držim, međutim dobio sam blagoslov da uzmem i po neku voćku ili ti neki orašasti plod. Ali, s obzirom da ću večeras vežbati, za sve vas ću večeras dati jedan recept energetske bombe za sve vegane, vegetarijance i sve ljude koji poste. Kako održati mišićnu masu i kako uspevati da u periodu low intake, slabog unosa proteina i kalorija, na neki način ne izgubite štečenu masu. Vidite, ja nisam prosječan vežbač, ja sam profesionalni vežbač, iskusan vežbač koji ima pozamašnu mišićnu masu. Za 7 nedelja ovo bi propalo ukoliko se ne bi jako dobro hranio, a post podrazumuje uzdržavanje ili tipo malo jedenje i uzdržavanje totalno od onih namirnica koje sam nabrojao. E sad, vidjet ćemo, pratite me, narednih 6 nedelja, budite uz mene, gledat ćete kako ću vežbati, gledat ćete kako ću jesti i šta ću jesti. Zašto ovo radim? Zato što mi uvijek falilo to malo da budem najbolji tamo gdje želim da budem najbolji na takmičenju. Uvijek mi je falilo ta mala doza, pošto mi je telo bilo uvijek dobro i savršeno, ali u sebi nisam imao mir i ni moj duh nije bio spreman da ponese ukus pobede, ni da se izbori s tim. Zato mi Bog i nije dao da počnu da radim na sebi duhovno, jer je raditi duhovno na sebi mnogo teže nego raditi fizički. To vam govorim iz ličkog iskustva jer sam 30 godina radio fizički, a evo nešto malo godina duhovno i još uvijek uopšte nisam dobar u tome. Ali se trudim i verujem da će jednog dana biti dobar. Pravoslavni srpski post je nešto najbolje što možete priuštiti sebi, svoj duši, pre svega, a i svom telu. Vidite kako koža postaje glatka. Posle 3-4 dana, već mi je koža toliko glatka, guguljice mi se povlače. Znate da sam imao ranije guguljica mnogo. Evo vidite, sve su se povukle. Nema hemije u organizmu. Nema ništa osim sirove hrane. I hormona rasta,
koji moram da uzimam ili želim da uzimam radi svoje sanacije povrede jer sam još dalje u procesu oporavka. Šta se desilo za ova 3 dana? Bilo je jako teško ne jesti ništa i piti samo sokove. Bolela me glava, loše sam spavao i bio sam jako nervozan i depresivan. 3 dana. Evo danas 4. dan kao da sam ponovo rođen. Dobio sam neki totalno veliki priliv energije da vam ja ne mogu opisati. Danas sam počeo da jedem malo. A večeras ću pojesti jednu bombu i sad ću vam kazati kako ćemo to da napravimo da bi mogao da idem da treniram. Pošto 3 dana ništa nisam trenirao. Znači ni noge ni levu stranu koju vežbam, a večeras ću noge raditi. Danas sam pripremio za vas nekoliko stvari. Prvo ću vam ispričati o sokovima. Ovo je ceđeni, hladno ceđeni sok koji nema ništa bez dodatka vode osim detoks, kažem. Cvekla, šargarepa, pomoranđa, limun, jabuka i džumbir. Premium sok, detoks. Sad sam sebi usavršio malo i počeo sam da praktikujem nešto što nikada nisam, a to je prolećni detoks ceđenim sokovima gdje se ništa ne žvaće. Znači ja 3 dana ništa nisam jeo. Smršao sam 3-4 kila kao što vidite. A, evo pokazat ću. Moji trušnjaci, kao da sam spreman za takmičenje, ali pogubno bi bilo to raditi na duži period. Ovo je jako dobro, da se iščiste krv, nemamo buljice, kao što vidite, da se na neki način pročisti organizam, da se odmori digestivni trakt, organi za varenje, želudac pre svega, koji je jako katastrofalno stanje kod mene, creva, debelo tanko crevo, jer to ne radi. Prva 2-3 dana katastrofalni bolovi u glavi, nervoza, mrzovolja, manjak energije i onda jednom treći dan, bum, kao da ste ponovo rođeni, eksplozija. I 3 dana su prošla, evo danas 4. dan, malo sam gricuno oraha, evo. I pojao sam jednu jabuku, pio sam vode i čekao sam da sijem ovu emisiju, da napravim šejk, pa idem da treniram. Sve što vidite upotrebit ću, blender je tamo, sad ćemo praviti šejk, gledat ćete ko jedem, pratit ćete me u narednim nedeljama, svaki ponedjeljak imat ćete ili trening, ili neki dobar savjet, ili nešto što mi se desilo u životu, i normalno imat ćete hranu. Sljedeće nedelje, kako izgleda ceo dan na postu, a sada imate samo jedan obrok pre treninga, a one tamo u nedelje kako izgleda trening na postu. Sve do momenta dok se ne budem prečestio, i dok ne budem spremio organizam za bombardovanje proteinima, jakim proteinima iz mesa, trovanje hemijom i svim onim što me čeka i što je neophodno da bi uspeo i pobedio sebe, pa možda nekoga još na takmičenju. Kad završimo post za 6 nedelja, uradit ćemo opet da vidimo šta se desilo s svojim telom, da li smo pobedili sebe, da li smo doveli krvnu sliku u red i da li sam zdraviji za tih 6 nedelja srpskog pravoslavnog posta ili ti veganstva, što bi rekli pomodarci. Aj sad da jedemo. Evo nas, pravimo taj šejk, postni veganski, visokokalorijski šejk. Prvo, bademovog ulja, bademovog mleka. Dobro, idemo, ovsena kaša, tačnije zobene ovsene pakulice, fine, šitko, srcene, čiste, bez nekih drugih dodataka. Sve to ide od oka kod mene, malo oraha i idemo s bananom da to pojačamo, da bude ta kalorijska bomba, dosta ugljenih hidrata, jebi ga. Dobar će trening da bude, pošto 3 dana ništa nisam jeo. Evo vidite, voda mi ide na usta, malo sam grickao samo sad ovaj današnji dan. E, to je to. I sad, da ga začinimo, da ga udarimo malo po dobroj smesi, ovako. Kikiriki puterom. Eto, ovako, ljudski to, muški to bude. Ako hoćete trenirati, morate da jedete dobro. Ova bomba ima pola kila, neću sve da pojedem, 1/3 pre treninga i 2/3 možda posle treninga, ali neću jer 3 dana ništa nisam jeo, znači pojest ću samo malo ovoga, ovo ću ostaviti za sutra ujutru, ali ovo dobro. Evo ovako ljudi, ovo ću da pojedem, idem na trening, sad ću da probam pred vama. Ovo je dobro. Prepučujem svima vama koji ste pravoslavne vjeroispovesti ili hrišćanske, a i onima koji nisu, oni imaju svoj bajram i oni znaju kako treba to da rade, a vi koji ste hrišćani, postite, molite se Bogu, trenirajte i hranite se ovako, bar u tom postu i vidjet ćete napredak, odnosno vidjet ćete koliko ćete se lepše osjećati nego uobičajno. Uzdravlje!